je da, izborna po odluci izvršnog odbora, imali smo obavezu da danas odradimo prvu polovinu naše izborne konferencije. Mi smo danas uspešno i završili od 81 delegata, prisutno je bilo 68, znači većina je bila tu prisutna i imali ste priliku da vidite da smo čvrsto, jasno i odlučno zauzeli stavo i izabrali naše predstavnike, delegate za sve više organe, kako u pokrajini, tako i u glavnom odboru. Pošto vidim da je ovde prisutni su iz okruga, koliko od to ide delegata? Pa iz okruga, ne, naša obaveza, odluka izvršnog odbora i naša obaveza, bilo ovo je naša, da kažem, gradska izborna subotička konferencija, a gosti iz okruga su bili samo kao gosti. Mi smo bili tada učestvovali u njihovom nešto, par dana pre ove naše su oni završili svoje, mi smo danas našu, mi njima bili gosti na njihovo, oni gosti na našoj, kao gosti. I koliko naših delegata iz Subotice ide? Subotica daje za kongres 14. decembra, imamo dva delegata kao člana koji idu po funkciji kao člana glavnog odbora, imamo 17 delegata koji su birani na osnovu osvojenih glasova i imamo 18 za pokrajinsku konferenciju, plus delegati koji su članovi pokrajinskog odbora i oni koji su organizacijom odbora, ima ih 3 plus 3, znači ukupno 24. Kako je stanje u gradskom odboru? Stanje u gradskom odboru je posle promena, pa evo, imali ste danas prilike da prisustvujete, da vidite i da čujete da se stanje stabilizuje posle tih možda u početku iznenađujućih za neke, za mnoge, a za jedan deo članstva i možda javnosti nije bilo toliko iznenađenje, desilo se to što se desilo, ali stanje se stabilizovalo i mi nastavljamo dalje jedinstveni, jači i složni. Imamo po odluci izvršnog odbora, imamo još rok od 22 meseca, odnosno 60 dana i rokove ćemo ispuniti. Preuzeli smo obavezu da još više stabilizujemo, ojačamo našu partiju i mi ćemo to sigurno uraditi. Da li su danas bili svi prisutni ovde ili neke struje tako zvane? Danas su, malo pre sam to bio imao priliku da kažem, znači od 81 delegata koje su birali mesne organizacije, odnosno mesni odbori, privremeni mesni odbori kao i privremeno rukovodstvo što je birano, bilo je od 81 prisutno 68. Znači 68 prisutnih, da. Da li vi po mesnim odborima vršite određene poslove potrebne ili ste danas ovde praktično izabrali delegate za pokrajinu? Ne, ne, naravno da je privremeno rukovodstvo sabiralo, odnosno sakupljalo i svodilo sve predloge koje su mesne organizacije dale i predlagale na mesne, odnosno na privremenom organu smo to sveli, pošto nemamo toliko, prosto nismo toliko osvojenim glasovima uspeli, imali mogućnost da delegiramo delegata na kongres i na pokrajinsku konferenciju i to smo naravno primjer organu sveli na određen broj koliko imamo kvotu i to danas je konferencija ova verifikovala. Da li privremeno rukovodstvo praktično, znači ostaje 60 dana nakon kongresa ili će ranije biti izbori za gradski odbor u Subotici? Naš rok za po odluci izvršnog odbora koji smo preuzeli rok je 60 dana, ali poče od prvog dana posle kongresa, znači od 15. decembra. Znači završeno sa 15. februarom, mi moramo da završimo sa svim izbornim aktivnostima u Subotici. A izbore će pripremati i sprovoditi privremeno rukovodstvo? Da, izbore će nastavljati dalje kao što je sada da radi i jedan od zadataka jeste da završi izbore do kraja. Ovo je samo bilo, da tako kažem, prvo polovreme i polovina odrađenog, a druga polovina sledi u 60 dana.